Ćao, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Spremili smo se, evo tu nam je i kofer, putujemo, gde idemo? Kod Maši Uroša u Kragujevac. Zašto idemo najviše? Zato što trebamo proslavimo 30k. Kada dobijemo? Danas. Trenutno je 29.000, čini me se 900, dok mi stignemo do Kragujevca, bit će 30.000 i evo upravo krećemo, spremila sam jedan lep cheesecake, deca vole mnogo, Maša pogotovo voli cheesecake, nje i uvek to spremam i ti voliš, ali moramo da odemo i do Maxija da kupimo neke grickalice u našu, šta? Uki specijalne, evo ki obožava grickalice, mi kad uvek... A i u goste se ne ide, praznik, ruku, tako je da i krećemo, idemo do Maxija da kupimo nešto i krećemo. Ćao! E, Filipa, kreni. Evo, može ovaj domaćinski. Maša voli taj. Evo, može ovaj. To je samo mali, može taj. Da ćemo ova dva. Ovo, ajde, izvoli. Može, ajde. Evo ga. To? E, može ovdje, šta ćeš ovdje? Evo, ćeš ovo? Vidim zašto je ovo posebno. Zašto? Na kraju imaš upustvo da gdje sećaš i sklopiš ovako neke figurice. Dobra, ajde onda uzmi. Hoću ti Oreo? Možeš. Evo Oreo? Ne. Da, evo Fijafa. Uzmi ovaj što ti voliš, te kopice. Uzmi ovaj, i ovaj. Uzmi se, eto. Koliko? Nikad dosta kopica, Filipa. Nikad, nikad. Filipa, jesi kupila sve? Da. Jel možeš da nosiš to? Daj mami sad. Da. Da, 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 da. Mati nas čeka tamo u kolima. Imam ideju, sad da mu tiho priđemo, nas ne primeti. I da mu kucam ovako na prozor. Mati, o? Da. A da nas ne primeti. Ajde. Teško da nas neće primetiti, pa nismo mi mravi. Nije teško. Nije. Dobro. Ja ću umreti. Situacija je sljedeća. Vozimo se već 2 sata, čekali smo sat vremena. Čeli evo ovdje na pumpi smo. Tako da evo krećemo, ima da stignemo do večera, smatel da? Evo, pa vi spavajte. I evo stižemo, prepoznatljivi znak grada Kragujevca. Čeka, Stefi je ovdje kraljica, moja sestra Stefi, koja meni čuva mesto tu ispred zgrade. Sada ćete da je vidite kao je to carica. Ćao, Uki! Ćao, pa jo! Ćao! Vidi ko je stiža! I pripreme su odmah krenule. Počeli smo sa duvanjem balona. Ej, ljudi, dok oni duvaju tamo balone, došla sam ovdje nešto da vam kažem. Slušajte, na početku videa sam rekla da sam spremila jedan cheesecake, ali tu samo Mata i Filipa misle. Ja sam u stvari spremila 2 cheesecake-a, jedan je pravi, a drugi je kao napravljen cheesecake, mislim jestiv je, ali napravila sam da izgleda kao šlag i onaj gore kao želatin. Taj drugi cheesecake će biti za prank. Kada bude otkucalo 30k, ja ću da iznesem tortu i kako budem išla prema njima sa tom tortom, ja ću kao da se zapletem i pašću mame na tu tortu pa da vidimo njihove reakcije. Biće u čudu, mislim posle ću ja kosu oprati sve, da vidimo kako će reagovati, a na posle imamo mi pravu tortu za jelo. Tako da idem sada, htjela sam to da znate pre njih. Ja, što je slatko, vidi. E pa prelepo. A onda su na red došle američke palačinke. Stefi je otopila Milku i svaku namazala. Svi jedu sa kremom, odnosno ova čokolada. Otopljena čokolada. A Filipa jedino jede sa pavlakom. Da li neko još jede od vas sa pavlakom? Dobro! Pa mi inače ne jedemo toliko pavlake. Filipa kad uđe moramo da kupimo ovako veliko pak. Ćao,
Ti briše pavlaku. Vrat. Ali Maša kao ti ona s pavlaka. Oj, ja Maša. Ja sam ti ona nekad jede s pavlaka. Ja, bila si u pravu. E, ona jede prvo slatko pa slano. E, da, to smo videli na moru. Evo vidite kako je Stefi spremila evo za žurku. Ovaj, ja mogu još malo mleka? Sli 29.993. I evo! Čekaj, još malo. Evo, 97. 11. 29. I onda je došao red na moj prank. Jel može? Ajde. Ti si realna? Trebamo se kući. Tetka, ja si realna. Sam spremala turšu. Fake, tvoj glas. Namjerno je to. Ovo je namjerno. Krenula si je trčiš. Na ovu kompetu. Ajde, učite mi. Ja. Čekaj da se vidi. Ajde. Ne. Ajde, ajde, Filipa. Ajde, konče. Čekaj, ajde, ćete mi, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, Matej. Ajde, Matej. Ajde, to je idealna prilika. Ajde, to je idealna prilika. Čašu mi krasa. Ajde, Maša. Ajde, ruši ponovo. Ajde, ti, Maša. Ovde je tako pala, znači strašno. Strašno, ja samo račun sad prebrš ovde. Evo tetka. Evo, možda nema više cheesecake-a. Ima još jedan. Ima da napraviš novi. Znači, ljudi, tetka, kako se osjećaš čist? Maša, šta kažeš? Realno, tetka, a stvarno, zamislila si se zaplela poslije na tortu? Mama! Šta? Brate, pa snimamo! I evo. Može li ova? Ne! Ne! Može! Da li ste očekivali ovaj prank? Da. Sa tortom. Aha, samo ako nisi očekivala, Filipa. Ja. Maša, izvoli. Hvala da meni kreni. Sljedeći mate. Sljedeći uvrš. Uvrš. Ja mislim da je prank uspeo. Šta vi mislite? Pišite u komentarima. Nama ostaje samo da idemo da peremo naše kose koje su sve od šlaka. To bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidlo kako smo mi proslavili 30.000. Ostajemo da jedemo naš pravi cheesecake. I imamo nešto da vam kažemo. U pravu si! U pravu si, ćao! Ako ste mislili da sam zaboravila tri komentara, nisam. Evo, za danas su to ova tri. Prvi komentar, Sumeja, volim vas. I vaši videi su pre zanimljivi i smiješni. Hvala ti, pozdrav za tebe. Drugi komentar, Nevena,
Vi ste mi najbolji na YouTube-u i smešni, a pogotovo volim Mašu i Filipu, ali ne znači da ne volim i sve vas ostale. Puno vas volim. Hvala ti, pozdrav za tebe. I posljednji komentar, Damjan, kratko i jasno, mnogo ste dobri. Hvala ti, pozdrav za tebe. I kao što možete da vidite, ni u jednom od ova tri komentara ne piše može li pozdrav. Mnogo volim da izdvojim komentare u kojima ne piše može li pozdrav.